Navikli ste u emisiji za Beograd dobri naslovi ovog grada. Ubistvo u Kapetan Mišinoj. Nenad Novak Stefanović, čovjek čije priče o Beogradu i o beogradskim građanima čitamo redovno u listu Politika, ali ovoga puta osvrt na Beograd, još jednom osvrt na Beograd. Kako je video Beograd nekad i sad, o kakvoj knjizi reče, reći će nam upravo Nenad Novak Stefanović. Dobrodošli. Hvala. Dakle, Beograd vas intrigira svakako, ne samo da pišete o različitim građanima ovog grada i tim lepim pričama, ali evo, dakle, ovoga puta još jedna knjiga. Da, to je knjiga Triler iz 1924. godine. Ja sam se vratio u tu godinu. To je inače bila burna godina, lepa godina. Beograd se dizao, obnavljao, naglo rastao i postao ozbiljna evropska prestonica. I na početku tih velikih godina, na početku tog uspona, jedan mladi islednik želi da bude pravdoljubiv do kraja. I kao i uvijek nilazi na jedan zid, iako je to sada nova prestonica, stari su ljudi. I stare su ljudske osobine i u tom kontrastu nastaje ta dramska tenzija koju ja razvijam do kraja ovog romana. Kažete, dakle, on bi da menja svet, svet teško promeniti, ljudi se ne menjaju. Imate li utisak da se Beograd promenio od ove 1924. godine ili ne? Ovde je reč o trileru, jednom ubistvu stilova u arhitekturi. Jedna zgrada je uzrok mnogih nesreća, smrti, jer ljudi se bore za jedan plac, bore se za mesto u centru grada, da podignu svoju zgradu iz nekih svojih razloga. Nailaze drugi ljudi koji ne daju i meni sve to podsjeća na ovo danas. Mislim, vrlo, kao što i uvek to tako. Znate, ovo je jako skupo mesto u Evropi, pa nemate tri grada u svetu koja su na tako lepom geografskom mestu kao Beograd. Istanbul na spoju dva kontinenta, na Bosforu, Buenos Aires na spoju okeana i neke divlje i Beograd na jednom predivnom mestu spoja dve velike reke i dva gabarita Panonije i ovog zatalasja Evrope. I taj naš položaj, ta lepota položaja je naravno u suprotnosti sa onim što se dešava ovde vekovima, milenijumima. Čim imate tako jake kontraste, tako lepo mesto, pa zna se što se dešava. To privlači. Privlači i jedne i druge. Druge, da. Kako ste se osjećali dok ste pisali triler? Dakle, neki drugi žanrovi, neki drugi stilovi pisanja su takođe prisutni u vašem radu, ali dakle, dok ste pisali triler? Triler je velika disciplina. Šta to znači? To znači da ne možete da se opuštate previše, da pratite neke svoje unutrašnje glasove. Triler je kao kompozicija, kao recimo kad imate simfoniju. Ona ima svoja pravila, ima pet stavova, ima svojih svoje ritmičke celine i sva ta pravila ja sam pokušao da sprovedem, da sebe disciplinujem i da u tu konstrukciju kompozicijsku ubacim neka svoja razmišljenja. I svi ti likovi su se borili čvrsto protiv toga da ja njih skraćujem. I bila je vrlo živa borba i vrlo teško pisanje. A valjda kažu da se lako čita zbog toga što je teško pisana. Da, da. Sve više ljudi čitaju upravo trilere i fantastiku takođe. Kako vi to tumačite? Dakle, ljudima negde lakše možda da pobegnu u neku drugu realnost? Pa, svakodnevna istraga. Triler vam je istraga. Znači, vi istražujete jedan slučaj, a kad čitate novine, pa prepunjeni ste tim slučajima koji nisu dovršeni. Ko je ubio nekoga, pa se onda to u nastavcima ponavlja i niko ne zna. I cela nacija koja čita učestvuje upravo u tome zašto je neki muž se pojavio na nekom mestu, a nije trebao i da li jeste, pa kreću na gađanje. Da, evo imali smo još ovdje traje. Cela je strada Srbije čak uključila da bude istražni organ. Mislim, to vam je tako od uvek. Pojavi se neko i mislim da je to ta intrigantnost koja privlači u thriller žanru ljudi. Kako su dalje želje za pisanja? Kako ljudi, pre svega kako ljudi koji su pročitali knjigu, šta kažu? Kako reaguju? Pa, oni su vrlo intrigirani epohom, pre svega. Jer niko do sada u srpskoj književnosti nije pisao o tim prvim posleratnim godinama. Pisano je mnogo o ratu. A o Prvom svjetskom ratu i sada izašlo desetine romana. Ali o samim tim prvim godinama Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, posleratnim godinama,
niko nije napisao tako u novije vreme, to da ja znam, neki roman koji bi obnovio epohu. Onda mi se prvo im se to dopadne, jer je dosta uverljivo opisana epoha i ja sam tražio taj Beograd koji je polupostojeći i dalje, da neke zgrade postoje. Tražio sam kroz jezik, kroz reči i mislim da sam oživeo pre svega epohu. Onda im je to ta prva fascinacija, a zatim oni razmišljaju o likovima i radnju. Za kraj ovog razgovora, Nenade, odakle vaša fascinacija potiče građevinama ovoga grada i ljubav prema pisanju u istoriji istih? Pa, zato što je Beograd muzej na otvorenom. Vi imate stilove koji su stalno natrpani u jednoj ulici, kao da je neko hteo da izlaže u izlogu, da kaže, evo vidite šta sve imamo, ne znam, i ova Kapetan Mišina, i tu imate stilove koji počinju od 18. 19. veka pa sve do danas, i tako su ne kvartovski podeljeni stilovi, nego su zatrpani. Znači, jedna ulica, jedna zgrada iz 19. veka, druga 21. u ovom stilu drugom. I onda me to zaintrigiralo. Pomešani kao i mi. Pomešani kao i svi mi u našim glavama. Tako je Beograd kakofon i malo histeričan arhitektonski, je tako isto otprilike prosječan Beograđan i malo pomućena ličnost. Da, da. Mi ćemo pokloniti našim gledalacima Ubistvo Kapetan Mišina i dakle roman Nenada Novaka Stefanovića. Pišete li nešto trenutno? Kakvi su dalje planovi? Nastavak. A nastavak? Nastavak, moj lik Krsta se ženi. I nastavlja dalje da istraže. Pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. Hvala puno i evo dakle topla preporuka. Javite se 2650 485 i dobit ćete knjigu na poklon.